Dobrodošli dragi moji. Danas radimo jedan interesantan posao. Prvo što moram da uradim, moram da isključim ovu cev odozgo iz vode, da bi mogao ovu cev da ispravim. Vidite kako je sva kriva. Vidite dole da se lomi, tu moram da počnem da pravim postolje i da postolje ide skroz za dole. Kao što vidite, već sam dole ubacio one grede i čuda, tako da vam kažem, to baš nešto nije bilo interesantno. A sada da se vratimo na ovu cevčugu. Pošto se tamo ništa ne čuje od vodopada, neće biti zvuka, a i bit će kratko, samo vadim cev iz vode, ništa posebno. I posle toga ide ludilo. Sad kad je napolju, ne sme ništa vode da ulazi, pošto mora biti prazna dok ovo budem radio. Pa idemo dalje. Prvo što moram da uradim je da ovu cev skinem ovo daske što je drže i da ispraznim vodu iz nje i da tamo nastavim jednu gredu koja će da je nosi od početka. I onda pravim nosače. Sad ćete da vidite kad dižem cev kako voda izlazi tamo. Još ima dosta. Čini se dobro. Sad ćemo da vidimo. Sad idu male gredice.
sad trebam tamo zavrnuti. Na ovim gredama će da sedi, da ponovim ponovo, na ovim gredama će da sedi cev. 3 puta jedno pričam, mjesto 3 puta da merim, jednom da sečem. I ovo ću da ostavim kako jeste. Mislim da neće naškoditi što je malo čvršće. I sad ćemo da izmerimo još jednu, da postavimo ovdje i da pokušavamo da uhvatimo pravac sa ovim mojim točkom. Da dodam ovaj točak, skidam, stavljam veći metalni sa petonovim lopeticama i bit će okrenut na drugu stranu, tako da moram sada dobro da pazim kako ću i koliko ću da pomerim, da ne bi sad zeznuo ovaj sistem, a moram preraditi svakako. Poruka za sve vas koji se niste pretplatili na naš kanal, a ne znate koliko ovo treba truda da vam pokažem po kakvim haosom neki od nas snimaju. Verujte mi, sve jedan video koji vidite na YouTube je pakao dok se napravi, ali zapratite ljudi, neće vam prst otpasti. Pogledajte sad ovo. Evo haosa, haos, ne izgleda uopšte visoko, ali da bi vas snimio, da bi vi vidjeli šta mi radimo, evo, kamera mora biti vezana kanapom, da vi vidite. Sad ću da siđem dole da vam pokažem gdje se nalazim, naravno ako se ne srokam u ovo, sjebeni telefon i kameru i sve živo, ali evo, kamera vezana, nije mi jedan put pala i tamo sad radimo. Evo da vidite i ovaj deo ovdje. Lepota Božja.
Sad treba nacentrirati ovu cev da udara direktno u lopatice pod najboljim uglom za najbolji okrtaj. Aj Bož pomozi. Sada kad smo ovo sve uradili, sad moramo da razvučemo ovu cev, da leži tačno po ovim gredicama. Ne bi bilo zgore da je vežemo malo i da je moramo gore skroz da izvučemo, ali sad predugačka. Moram da je skratim na samom početku. Moram da je izvučem skroz gore iz brane i da je zategnem da bude što ravnija, da bi imali što jači pritisak. Eno je brana. Sada moramo da pomerimo onu plastiku, da isečemo cev i da napravimo novu branu, pošto sam ovo rasturio komadi. Sad idem da pustim vodu, ako ima išta peska unutra da ga istera. Teško je ovo sve sam raditi. To je to, zatvaramo vodu i nastavljamo. I sad ćemo da natučemo ovu cev na ovu, pošto je ova fleksibilna, a ova je čvrsta. Jer nekakav pritisak udar je puno jak, hoće da je pomeri i onda mi se pomeri udarac u lopaticu. To mi je najveći problem.
Ajmo sada, kad je ovo sve zatvoreno, idemo da pustimo vodu i da spomolimo Bogu da smo ga dobro nacentrirali. Jer ovo je stvarno malo interesantan posao. Sad ga moram pustiti da radi. Da sigurno mu treba jedno sat vremena da napuni skroz, da izbije sav vazduh iz cevi i da onda stvarno počne da udara. Sad samo treba ono što ja nemam, da budem strpljiv. Žena me vas da kritikuje, ali šta da radim. Evo, kao što vidite, već jače i jače udara, bolje i bolje udara, a meni je bolje da bežim dok ne počnem da izbacuje skroz tamo, onda sam ga totalno ugasio. Kažu idi na planinu, živi off grid, it's gonna be a blast, it's gonna be a fun. It is. Još mora tamo da se malo našteluje, ne vrti dovoljno brzo. Evo ga cev, nosač, cev na nosaču, nosač. Ajde probamo da prođemo tamo, nadam se da neću pasti. I to vam je to ispravljeno. Ja sam skroz mokar, ali bit će bolje. Evo ga. Da stavimo rešetku, da ne upada kamenje. Pade mokar i jebem ti sinoć. No šta, to je zdravo. Moram ja bar jedan put dnevno da padnem jebem. Ništa, to je to za danas. Šta god da ne valja, ne valja. Šta god da valja, valja. Pošto sam pao, vidite, skroz mokar, čizme pune vode. Kosa mi je odlična, za danas je dosta, ne mogu više. Idem da se skinem, da se iscedim jebote, sav sam mokar. Nadam se da će ovo sve da proradi do ujutro kako treba. Čini mi se da fino mota. Moram da pokupim alat i grede i na tuširanje i kući. Pošto sam pao u potok, bio mokar, počela kiša, baš bilo hladno, morao sam da odustanem. Evo drugi dan, posle 2 dana u stvari, ponovo idem da radim na ovome točku. Situacija je sljedeća. Evo ga, ako ovo voda izbije, stvarno se selim na solar panele. Ovo je stegnuto, brate, da popucaju šrafovi. I sada trebam sve da vežem za ovu gredu ovdje da mi ne visi i da poduprem i da sve bude kako treba i onda puštamo vodu i ako Bog da da sve radi. Poželite mi sreću. Evo ga, drži, brate, ko blesavo i ne držalo. Vodenica samo praši, rastura, a tek smo spustili cevu vodu. Znači, za jedno sat i po 2 ćemo, kad se sav vazduh istera iz ove cevi, jer je prevelika cev, baš puno treba vremena, jedno 2 sata. Tad ćemo da premerimo obrtaje, ali ja sam stvarno prezadovoljan. Za mog bravara sve pohvale, svaka čast. Kao što vidite, sve radi, sve je zategnuto, voda nigde ne pušta. Postigli smo ono što smo tražili, voda udara koliko može, sve radi
brzinom svetlosti koliko je moguće, naravno. U sljedećem videu radimo na struji, skidamo dinamu, stavljamo alternator, menjamo remenice da vidimo kako možemo najveću brzinu da dobijemo. Tako da, ako su uživali u ovom videu, hvala vam na pažnji, hvala vam na komentarima, hvala vam na praćenju, na podeli, na lajkovima i do sljedećeg puta vidimo se.